dobrodošli u strašne priče za plašljivu decu. Serijal poučnih priča za ljubitelje grozota. Bite se ne prave tako lako. Potreban je film, testo i palčevi da bi testo bilo hrskavo. Naravno, mogli smo da upotrebimo i fauna, ali oni ne vole toplotu. Ova priča se zove Strašni pekar. Skloni se! Strašni pekar. Donald je sisao prst. Kada se rodio, sisao je palac. Kada su ga merili, sisao je palac. Kada su ga mazili, hranili, dok je podrigivao, sisao je palac. Sisaš palac, glupane, dok ti prst ne utrne. Tu ne pomaže lekar, doći će strašni pekar. Grckave pite pravi palac, u njih stavi. Da palac ne sisaš ceo vek, strašni pekar ima lek. Šta mu to pričaš? Upita Donaldova mama. Ako Donald uskoro ne prestane da sisa palac, strašni pekar će mu sigurno odseći palac. Reče sestra. Strašni pekar? Strašni pekar, baba roga, svi su oni demoni. On koristi dečje palčeve da ukrasi svoje pite. Da ispusti paru kako bi testo bilo hrskavo. Palčeve? Čije palčeve? Dece koja sisaju palčeve, naravno. Male, beskrvne palčeve sa otiscima zuba. Ali ako palčeve koristi za testo, šta onda radi sa ostatkom deteta? Baci ga. Trebaju mu samo palčevi. Lepi palčevi. Kao slatke banane. Odlučili su da Donald treba da prestane da sisa palac. Ali Donald je bio samo jednu nedelju star. I nije hteo da prestane. Šta je tebi? Plakao je njegov preplašeni otac. Hoćeš da ti odseče palac? Očigledno je želeo. Jer koliko god su njegovi roditelji trudili da razdvoje Donalda od njegovog palca, on se nije ni pomerio. Donaldovi roditelji su požurili da svom sinu kupe cucu. Što je rešilo problem strašnog pekara. Ali je prizvalo jednog mnogo goreg demona. Dok je Donald rastao, cucla je postala deo njegovog lica. Sisao ju je svuda. U školi, na bazenu, u restoranu, na kriketu i jednom dok je igrao fudbal na duvanje. Izgubio je 323-0, ali nije bilo lako rešiti se cucle. Jedne noći Donaldov otac je napravio zasedu. Ali Donald je usisao cuclu nazad. Zakopali su cuclu u bašu, ali Donald ju je opet iskopao. Bacili su cuclu na vrh autobusa, ali Donald je zaustavio saobraćaj. Čak su je dali zmiji da je pojede. Ali njemu je bila toliko potrebna da je izvrnuo zmiju naopako, kao čarapu. Na Donaldov 11. rođendan, roditelji su ga odveli u Loch Ness. Vidjet ćemo čudovište, rekla je njegova majka. Čudovište ne postoji, uzdahnuo je Donald. Samo hladna voda i drveće. Ponovo je uzdahnuo. To je bila majčina šansa dok je izdisao. Izvukla je cuclu iz njegovih usta i bacila je u jezero sa pobedničkim osmehom.
A. Ali Donald je zaronio za njom. Zaplivao u tamne dubine. Tamo je iz tame vrebalo čudovište. Iz Loch Nessa. Čučla je nestala, rekao je tužno. Sada je sisa čudovište. Donaldovi roditelji su igrali od sreće. Njihov sin je bio izlečen. Zaista. Ne, samo ne palac. Odmah ga izvadi iz usta ili će strašni pekar to da učini. Neće ako ga sišam. Ovo je zaista ukusno. Kako bi povratili cuclu, Donaldovi roditelji su naučili bebu čudovište kako da sisa prste. Ali Donalda cucla više nije zanimala. Oj, ne valja. Od sada sišam samo palac. I tu je bio kraj. Njegov kraj. Te noći, Donald je rano legao da bi sisao svoje palčeve. Čuje bicikl na stazi ispred kuće. Začulo se zvono, a zatim otvaranje kapije i koraci na stazi. Oglasilo se zvono na vratima. Njegovi roditelji su otvorili. Pite, reče stranac. Zatim su se vrata zalupila i Donald je video stranca kako odlazi. Donalde, nemoj da sisaš palac. Ne sišam palac, sišam palčeve. Nemoj ako želiš da ih zadržiš. Zdravo, Donalde. Konačno smo se upoznali. Jesi li ti strašni pekar? Da. Čuo sam da ti mnogo sisaš palčeve. Mogu da isišam oko iz ovce sa razdaljine od 20 koraka. Jeste, to je baš korisno. Donalde! Ako staviš palčeve na tanjir, neću te dugo zadržati. Ali Donald je sisao od dana kada je rođen. Ne možeš da ih izvadiš, rekao je. Mogu zauvek da sisam. Znači, hoćeš da se igraš? Upita strašni pekar. Ha ha, pobedio sam te. Postoji više načina da se napravi pita, Donalde. Što to radiš? Danas pravim pitu od čoveka. Njegovi roditelji su zatekli vruću, sočnu bitu, sa vrućim, sočnim filom od sisača palčeva. Znam jednog pauka koji od sada više neće moći da sisa svoj palac. A ti, Tankonogi? Da li ga znaš? Ajde, sisa još jednom pre nego što se zauvek odrekneš toga. O ne, ma ne baš toliko, glupane. Usisao si svoje krzno.